Da, možete da vežbate u ProFitnessu, a možete i da vozite bicikl. Sjajna rekreacija, još ako se ode na neke zanimljive destinacije, avantura zagarantovana. Da, za sada samo ove kraće relacije, 5 do 10, najviše 15 km, kako ti zvuči 15.000? Ne mogu da zamislim uopšte tu kilometražu. Naime, novogodišnje olimpijske igre u Parizu su završene, a sa njima i 15.000 km duga avantura našeg sugrađanina Zorana Zivlaka. E, nakon više od godinu dana odsustva, konačno se vrati u Novi Sad. Kakve utiske je doneo i planirali već sada neko naredno putovanje za narednu olimpijadu? Pitamo ga lično. Biciklista Zoran Zivlak ranijih meseci bio je naš gost na Viber uključenjima, sada konačno i gost u studiju jutarnjeg programa. Dobro jutro. Dobro jutro vama i našim gledalcima. Ja sam ovako mahao sa par tih destinacija kada sam se javljao. Evo, sada sam uživo. Javljanja su bila pa otprilike nešto manje nego što sam ja pravio objava na društvenim mrežama. Tako da će ovo biti predstavljanje od tih 15.000 km koje i nije puno kada razvučemo na nešto više od godinu dana koliko sam potrošio na put sa mojim harizmatičnim kapriolom, vernim saputnikom od sa druge strane kontinenta, našeg evroazijskog, tačnije sa japanskih ostrva pa do Pariza, i nešto malo nadodao sam da bi se vratio kući. Kada ste, Zorane, tačno krenuli prošle godine? Kada je to bilo? Krajem jula. Krajem jula, a u Pariz ste stigli? Nešto, 51 nedelju računam da mi je trebala do Pariza, a kažem, posle boravka u Parizu izimprovizovao sam u povratku i zatim, stigavši u Srbiju, u našu Vojvodinu, napravio sam jedan put koji je bio replika puta 2012. kada sam išao u London, kada su isto olimpijske igre bile na tlu Evrope. Tada sam posetio Nadalj, rodno mesto Momčila Tapavice, prvog Srbina koji je osvojio medalju, tada za Ugarsku u prvim igrama savremene Grčke 1896. i u tenisu. Kao što sam ja Đokoviću doneo sreću gledajući polufinale, pa prvi put je ušao u finale i osvojio zlatnu medalju. Da, 15.000 km. Šta izdvojiti sa tako dugog puta? Gde je bilo najlepše? Da. Pa kada smo se dogovarali za ovaj razgovor, rekli ste imamo malo više vremena nego što su bila ona uključenja. Pitanje je da li ću uspeti da nabrojim i zemlje. Sve te zemlje, da, koje sam prošao. A doživlja je susrete sa ljudima i da na prvom mestu kažem te čudnovate. Evo, vi ste nam doneli ovu jednu mapu, evo, samo da propratimo, znači kuda ste sve bili. I magične krajolike kroz koje sam prolazio, dakle, od Japana. Tu sam imao i prvu, da kažem, nevolju. Nije bilo u mogućnosti. Kinezi još nisu dozvoljavali da se pređe brodom na njihovu stranu. Ovo ste vi, jel da? Da, to sam ja i moj kapriolo. Dobro. Dakle, morali smo zajedno da se ponovo... Ovde negde ste bili na poziciji, pa ja bih rekla da je to Kina. Kako je izgledalo putovanje kroz Kinu? Kina je magična zemlja. To stvarno kao da se osjeti da ste na nekoj drugoj planeti. Ja sam bio u Kini pre 40 godina i posle toga još u 2-3 navrata. Ona se menjala, menja se koracima. I sada sam bio u stvari dva puta. U prvom mahu 3 meseca, drugi put 1 mesec. I baš sam tako prokomentarisao šta će se umeđu vremenu promeniti za ta 2-3 meseca što sam čekao malo lepše vreme u Indokini. I hoću da kažem da, još za Kinu da završim, u stvari, izvinjavam se, stvarno vreme je kratko i ja pokušavam u nekom mom konceptu da odgovorim na vaše pitanje. Da sažmete na ono što je najvažnije, da. Dakle, Kinezi su stvarno gostoljubivi, uvek će vas zaustaviti, pričati sa vama, slikati se pre svega. Oni su ti koji sigurno predvode ovaj novi digitalni svet. Na svakom koraku vidite da neko tik-tak-tok pravi prilog koji će osvanuti za koji minut u virtualnom svetu, koji će oni preslušavati na maksimum glasno i bučno na sve strane. Ali sa druge strane, baš taj digitalni svet je ograničio i na mnogim mestima, počevši od toga da su kamere na svakom koraku, kontrole kada ulazite, ja sam se i vozom vozio, to je kao da se spremate da letite u kosmos. Dakle, to je
neka dvojnost, podvojenost koja se na kraju očitovala meni i ostavila jednu ružnu tačku. Izlazio sam 2 sata iz Kine, jer to je bilo u zapadnom delu i razumem da oni u Sinđangu imaju poseban status prema toj autonomnoj provinciji, ali što se ono kaže, istresili su me za ta 2 sata gledavši sve, čak i moje sve kartice, znači elektronsku moju opremu. Tako da je ostala ta malo tam senka na taj moj boravak. Kad spominjete opremu, pa šta vi sve nosite od opreme na tako dalek put? Ne mogu uopšte da zamislim šta sve spakovati u nešto što može da se ponese sa sobom, a treba provesti godinu dana na putu. Pa ja uvek to kažem da ovakva putovanja, ovo je moje Kapriolovo 16. putovanje, gde vidite koliko vam zapravo treba, odnosno ne treba. Da. Mm-hmm. I onda vrlo lako i čak i sad ja se trudim i kao smanjio sam od početaka tu obim te opreme, ali uvek nešto i dobijete u toku putovanja ili morate da kupite, svidi vam se. Moji suveniri su tipa i zapremine kao što i ta moja sportska karta koju ste pokazivali. To su nalepnice sa pivskih flaša, čepovi, možda jedan ili dva magneta, oni nešto su već malo teži. Nešto što je lako za poneti, ja. Da. Koliko je u proseku težina opreme koju nosi biciklista koji prelazi 1000 km? Pa jednom prilikom baš u Kini, posle toga i nisam nailazio na priliku da se izvagam ja sa svim mojim biciklom i opremom. Bila je to jedna industrijska zona gde sam ja iza ćoška prespavao. I bila je... Evo sad joj vidimo, bogali, vi prilično dosta toga nosite. Vidjeli smo malo pre na ovoj fotografiji. Koliko je prilike kilograma to ima opreme? Da, bila je jedna vaga gde se mere kamioni. Nisam baš kao kamion. 130 kila je bio bicikl i ja. Ja sam vagao oko nekih 70 kila žive vage plus minus u toku ovog putovanja, gde sam ja pravio i neka duža zaustavljanja nego što je bilo obično, ali normalno trebam, pravdam se malo i sa godinama, da malo bolje i pametnije rasporedim snagu i vreme. Mm-hmm. I energiju. Nadam se da ste tokom puta lepo jeli. Gde ste najbolje jeli sad na ovih 15.000 km? Pa, opet ćemo spomenuti taj daleki istok, pre svega Kinu. Vijetnam, da, reći ću ovo i povezati s ovim prethodnim što sam započeo, a to je da sam prezime, očekajući da ukomponujem taj vremenske prilike. Jer ja sam par puta menjao godišnja doba i u Vijetnamu sam proveo neka 2 meseca i Laosu. I možda ako se bližimo kraju, a možda se to treba reći na početku, najznačajniji deo ovog putovanja, što mi je reklo moje srce, jer ono je bilo puno, kada sam završio deo od Japana, od Tokija, i stigao u moj Laos, u moj Luang Prabang, jer znamo da sam ja krenuo na olimpijske igre u Tokiju 2019. Tako da je u stvari ovaj završetak u Parizu, završetak putovanja koje je počelo 2019. A ne možemo da ne spomenemo i Pariz koji je bio odredište. Kako su vas dočekali Parižani, naši olimpijci? Pa, kakav je osjećaj stići u Pariz posle toliko vremena? Pa iskreno da kažem, meni je sad svaki osjećaj normalan. Kao što sam stigao i ovde u zgradu naše televizije, to kažem našu, jer sam ja ovde pre 40 godina isto u nekom mom poststudentskom dobu radio, tako da i moje srce i ovde sada malo jače zaigralo. U Pariz koji sam stigao, neću reći ne znam koji put, već sam bio, nije baš tako zaigralo i reći ću ono da meni se taj deo sveta baš toliko ni ne sviđa. Naročito spomenuo sam London, a evo sad i Pariz. Dakle, na mojih 16 putovanja ja nigde nisam video toliko dugih cevi, toliko uniformi, policijskih kola. To je neka valjda izložba ili salon, ajde da se našalim, ali
taj osjećaj nije ni malo prijatelj. Bila je napeta atmosfera. Evo da zaokružimo da zaokružimo celu priču, da vas pitamo, s obzirom na to da pratite već sve olimpijade, sad naredna je u Los Angelesu. Da, kako stići do Los Angelesa, sad imate tu prepreku u vidu Atlantskog okeana, jel da? Pa, rekli ste olimpijada, dakle imam 4 godine. To je period između dvoje olimpijskih igara da se pripremim. Da pokušam, da pre svega ovu moju fasadu koja je baš u Kini malo nastradala, pa moram da se renoviram, održi moje psihofizičko stanje i ono vreme, osim 4 godine, i njega malo pripremim da bi mogao da se uputim, ipak će to biti avionom, na tlo preko okean, preko Velike bare. I tako, eto, možda zaokružim. Nisam bio na svim olimpijskim igrama. Ja kažem 4,5 zato što ova u Tokiju je bila felerična. Jest, nisam stigao. Takva je bila kakva je bila, ali nadamo se da će ovo u Los Angelesu biti regularna sa vama. I da pomenimo pre olimpijskih igara i svetsko prvenstvo u fudbalu. E, pa dobro, da se mi družimo još do Los Angelesa. Pa nadam se da ćemo ovako mahati. Ja divno ste nas izveštavali proteklih godinu dana i posebno je zadovoljstvo da smo i ovdje uživo oči u oči. Hvala vam puno na izvanrednom vremenu.